gospodo. Dame i gospodo. Dame i gospodo, dragi prijatelji, pre svega dragi Medveđani, ali i drugi građani Jablaničkog okruga, i vas nekoliko desetina što je stiglo iz Nišavskog okruga da pozdravim. I hvala svima koji su danas ovde. Ja ću da počnem na nešto drugačiji način od onoga kako se očekuje. Hoću da se zahvalim kako naprednjacima, tako i socijalistima koji su sa nama na listi. Hoću da se zahvalim svim ljudima koji su podržali ovu listu Medveđi. Ali više od svega hoću da ukažem na neke stvari koje Nebojša, koje gospodin Arsić u budućnosti mora da promeni. On je sposoban čovek, dobar čovek, ali Nebojša, morate više ili moraš više da razgovaraš sa narodom, moraš više da obilaziš sela, moraš da primaš ljude. I ako si primetio Nebojša i po aplauzu koji si dobio, ćute ljudi kad im kažeš kako je stigla fontana ispred opštine i kad govoriš o rekonstruisanoj opštini. Ljudi hoće da njihovi domovi budu rekonstruisani, a ne opština. Baš njih briga za to da li vi u opštini možete bolje da živite ili ne. E sad, šta je ono što smo uradili, šta je ono što nismo uradili, šta je ono što možemo i šta je ono gde će biti problema ovde na lokalu. Posebno sam ponosan na to kako izgleda Dom zdravlja u Medveđi, jedan od najboljih samo u Jablaničkom okrugu, već i na celom jugu Srbije. I verujem da uz dobro održavanje možemo da sačuvamo i lekare i medicinske osoblje ovde u Medveđi. Posebno sam ponosan na to što i sada kada sam dolazio iz pravca Leskovca preko Bošnjaca i Lebana, mogao sam da vidim da smo put napravili kao pistu, a kad god bih ranije dolazio u Medveđu i decenijama ranije uvijek su ljudi govorili kada ćemo da imamo put i prema Lebanu i ovamo prema Pustorečkom kraju, da ga imamo kao svi normalni ljudi. Sada imate mnogo bolji put nego što postoji u većini ili u mnogim delovima Srbije i to je dobra stvar. Ono što je, moramo da uradimo još, to je da sem obilaznice i ovih puteva radimo lokalne seoske puteve, da ljudima ispred kuće obezbedimo bolji život, da oni u svom domaćinstvu osete da je to bolje, da oni to vide ispred svojih domova, a ne samo na regionalnim saobraćajnicama. I zato sam, dragi domaćini, pre nekoliko dana i nedelja izašao sa jednom veoma važnom inicijativom. Mi ćemo da nastavimo da gradimo autoputeve, da nastavimo da gradimo dobre regionalne puteve. Mi želimo da vam Leskovac bude blizu, želimo da vam Beograd bude blizu, ali želimo da isto tako brzo možete da se vratite. Ali naša ideja je da uložimo u lokalnu infrastrukturu veliki novac, pre svega u vodovod i kanalizaciju, da ne budemo u 21. veku zemlja u kojoj 90% opština nema rešeno pitanje vodovoda i kanalizacije. Kada rešimo pitanje vodovoda i kanalizacije, jer to što kažete, Nebojša, rešili smo kanalizaciju, rešili ste u centru. Pa znam ja, nismo ni u Beogradu rešili, a kamoli u Medveđi. Rešili smo li u centru mesta, a jesmo li rešili u Nerodimlju, jesmo li rešili u mnogim drugim selima i mnogim drugim mestima? Nismo. Niti je to jednostavno, niti je lako i to mnogo košta. Ovog puta imamo novac, hoćemo to da uradimo. Pomenuli ste Gejzer i Sijarinsku banju. Ja sam prošli put došao u Sijarinsku banju iz političkih razloga, da budem iskren, pre nekoliko meseci. Tada su govorili kako će Medveđa da pripada nezavisnoj državi Kosovu.
I samo sam zbog toga došao da kažem ljudima, ne brinite, ovo je bilo, jeste i bit će Srbija, nikada ničemu drugom neće pripadati. Verujte mi. Sijarinsku banju. U Sijarinsku banju, dragi prijatelji, je potrebno mnogo novca da uložimo. Negde oko 25 miliona evra. Je li Marko tu? Ne vidim ga sad. Računajte da ćemo oko 25 miliona evra da uložimo u Sijarinsku banju. Na prelepom je mestu. Želimo da dolaze turisti iz cele Srbije, iz celog regiona u Sijarinsku banju. Da vide kako bogatstvo i kako blago Medveđa i Srbije imaju. Dolazimo do onoga što je problem. Hvala vama, braćo rudari, što ste ovde večeras sa nama. Ja ću vam dati jedno obećanje. Ali ću vam reći, kao što sam takvo obećanje davao u Krepoljinu za jedan drugi rudnik, mi ćemo ovde da rešimo statusna pitanja radnika. Ne moram da vam govorim čijom krivicom i ko je kriv za razaranje i uništavanje Lecea, znate vi to svi dobro i kako se država maćehinski prema rudniku Lece odnosila. Rešit ćemo mi problem za 400 ljudi u rudniku, ono gde imamo problem. Pokušao sam da ubedim Ziđin, koji je kupio Bor, koji je kupio rudarsko-topioničarski basen Bor, nisu pokazali interesovanje, ali ću nastaviti da molim po svetu, da molim naše kineske prijatelje, da molim sve ostale prijatelje da nam pomognu po pitanju rudnika Lece. Dok ne nađemo strateškog partnera, pomagat će vam država Srbija i to je moja reč koju dajem vama večeras ovde u Medveđi. Zašto sam ovo rekao? Ne zato što imamo novca na rasipanje, iako ga imamo više nego ranije, već zato što je naš ogroman interes da nam se ljudi ne isele iz Medveđe. Da ne odu ljudi za Lebane, Leskovac, Niš i Beograd. Naš je cilj da nam ovde ljudi ostanu. I zato sam srećan kada kažete da prvi put nemamo negativnu stopu prirodnog priraštaja i bit ćemo spremni, razmišljamo o tome da znate, dragi prijatelji, ovo se odnosi i na Crnu Travu, ovo se odnosi i na mnoge opštine Topličkog okruga. Dakle, pokušat ćemo da dajemo posebne subvencije za zaposlene u onim opštinama koje su nam od strateškog značaja, koje su siromašne. Što znači, ako možemo danas za Lešak i Leposavić da dajemo 50% plate veće za učitelje, nastavnike, lekare i medicinsko osoblje nego što dajemo u Raški, da bismo podstakli ljude da ostanu na Kosovo i Metohiji, imaćemo način, ne kažem da će to biti 50%, ali za 5, 10 i 15% da takva primanja uvećamo ljudima. To smo nešto uradili u Trgovištu, još nisam zadovoljan sa svim poradovnicom i još nekim kompanijama, da to uradimo i ovde u Medveđi, da to uradimo u drugim siromašnim opštinama Jablaničkog, Topličkog, Pirotskog, Nišavskog i Pčinjskog okruga. Da time podstaknemo ljude da ostanu i opstanu na svojim mjestima. To za nas jesu velika ulaganja, veliki novac, ali je to jedini način da naši ljudi opstanu na ovom važnom području za nas. I ja hoću, dragi prijatelji, i danas kada sam obilazio Leskovac, gde renoviramo u potpunosti bolnicu, 1,2 milijarde ulažemo u to, 1,2 milijarde i u spoljni izgled i unutrašnje uređenje, u opremanje bolnice, gde gradimo novi gradski stadion za koji verujem da će biti domaćini fudbalskoj reprezentaciji Srbije, a gde ćete da vidite snažniju i veću ljubav prema Srbiji nego u Pčinjskom i Jablaničkom okrugu.
Uskoro ćemo da otvorimo istočni krak koridora 10 prema Pirotu. Ostaje nam da krenemo sledeće godine Niš-Pločnik, dakle da konačno i Prokuplje dobije autoput, da ga produžimo kasnije i kako Šumlije, da i Žitorađe i Blace mogu da razmišljaju o dovođenju novih investitora. I ono što je važno, dragi prijatelji, za Medveđu rekao bih najvažnije. Nama u Medveđi nedostaje, kao što smo u Lebanu, mnogo toga uradili, iako i dalje nije dovoljno, mnogo toga uradili dovođenjem turske kompanije Lebantex, fabrike Vunice, kako god da se zovu, neka sam i pogrešio ime, jer tih 300 zaposlenih mnogo znači za Lebane, mnogo znači i zbog poreza koji ulaze u opštinsku kasu. Opština može više puteva da asfaltira, više stvari za građane da urade. Zato ćemo da damo sve od sebe i ljudi iz Razvojne agencije Srbije su večeras ovde zajedno sa mnom u Medveđi, da dovedemo jednog investitora u Medveđu, da dodatno zaposlimo ljudi, da ljudi imaju zagarantovanu budućnost ovde u vašem gradu i u ovom delu Jablaničkog okruga. Penzionerima da kažem da im od nove godine slede veće penzije, a da će pre nove godine svi linearno dobiti 5.000 dinara kao podršku države. Samo za ljude, dragi prijatelji, za ljude koji kažu malo je 5.000 dinara, izračunajte 1.780.000 penzionera puta 5.000 dinara, pa ćete doći do cifre od 75 miliona evra. Samo za taj jednokratnu uplatu, gde gledamo pre svega najsiromašnijim penzionerima da pomognemo, jer penzioneri su ti koji su podržali najteže reforme, koji su se borili zajedno sa nama i koji to u svakom slučaju na svaki način zaslužuju. Ono što je veoma važno, to je da će plate biti značajno uvećane već od novembra, da ćemo uvećati posebno medicinskim sestrama, lekarima, vojsci, policiji, ali i prosveti našoj, socijali takođe. Jer želimo da ljudi vide, ne uvećavajući javni dug, ne povećavajući deficit sledeće godine, jer želimo da ljudi vide da možemo da imamo stabilne javne finansije, uređene javne finansije, a da država ide napred i da ljudi vide napredak, da ljudi vide progres. I ono što je meni važno, zašto sam ovo rekao malo pre Nebojši? Ja znam da ljudi ovde na jugu Srbije dobro osjećaju ko se bori, kako se bori i koliko se bori za njih. Ali hoću da pokažemo još više i mnogo više brige nego što smo pokazivali do sada. Ne moramo i ne možemo sve da uradimo, ali hoću da ljudi vide koliko nam je stalo do njih i do njihovog boljeg života. Koliko brinemo o njihovoj budućnosti. Dragi prijatelji, primetili ste u poslednje vreme neka ofanziva na Srbiju. Svi bi hteli i svi bi nešto da kažu protiv naše zemlje. I sad kažu, želimo međusobno priznanje sa Kosovom. I videli ste, ćutim, ne zato što ne bih imao šta da im kažem, ali ja za te ljude koji dolaze sa takvim idejama imam samo jedno pitanje. A jel vi stvarno mislite da je nama mnogo stalo do toga da nas vlada privremena u Prištini prizna na bilo koji način? Nas koji smo članovi Ujedinjenih nacija, svih svetskih organizacija, institucija, sad je nama mnogo stalo da oni nas priznaju. Pa što nam ne kažete pošteno, cilj nam je da vi Srbi, odnosno Srbija, priznate nezavisno Kosovo. Što to stavljate u nekakve oblande, folije u kojima bi trebalo jedni druge to možda priznajemo, kad nama njihovo priznanje ne znači ništa? A moj odgovor na sve to što su govorili i što govore je, mi smo uvek želeli kompromis i želeli dogovor. Želimo ga i danas. Ali to da Srbija i Srbi ne dobiju ništa,
a da priznaju nezavisno Kosovo da bi nas, Albanci, priznali, taj film nećete gledati i Srbija tako neće nikada da uradi. I to sam im rekao. To sam im rekao mnogo puta, ali izgleda da niko ne misli ili niko ne želi dobro da me čuje. Valjda misle da postoje načini na koje će neko moći da izvrši Bog zna kakav pritisak. Tako i neki drugi unutar naše zemlje misle da pritiscima, pretnjama, nasiljem mogu nekoga da uplaše. A moj odgovor njima je, ne želim ni da ih pominjem. Ne želim ništa posebno ni da im kažem. Samo kažem, narod je taj koji odlučuje. I narod dobro prepoznaje ko radi u njegovom interesu, a ko ne radi. I narod će svoje odluke na izborima da donosi. Slobodnim, fair i demokratskim. A te ideje, videli ste kako su u jednom danu tobož sve drugačije misle. Ali kad im je došlo da zasednu u fotelju sa 1, 2 ili 3% glasova, kako su se u jednom danu ujedinili i Čedomir Jovanović i Boško Obradović i Đilas i ostali, svi bi kažu da formiramo prelaznu vladu. Moj odgovor im je, prelazite vi gde hoćete i radite šta hoćete, a vladu će da formira narod i onaj koji dobije većinsku podršku naroda, a ne onaj kome se vlast sviđa, a za narod ne radi ništa dobro. Nego svidelo se to njima, videli oni u Severnoj Makedoniji kako je to išlo. Prelazna vlada, pa Louis Vuitton tašna, 2 miliona evra u tašnu, pa bi oni tako milione evra da kradu od naroda. Ne, mi hoćemo da dajemo novac narodu, da gradimo puteve ovde u pustorečkom kraju, svuda po Jablanici, a ne da otimamo od naroda. I u tome se od njih razlikujemo. Dragi prijatelji, govorio sam to u Medveđi i poslednji put kada sam bio u okviru kampanje Budućnost Srbije. Hoću da vas zamolim za nešto. Mi ljudi, sve što gradimo i sve što radimo, ne vredi nam ništa ako ne budemo imali dece. I nek se ljute na mene svi, ko hoće, koliko hoće. Nisu u pitanju samo naši životi. U pitanju je opstanak Srbije. Ako ne budemo imali više dece, neće biti Srbije, ljudi. Ko Boga vas molim, samo imajte to u vidu. Donosit ćemo dodatne mere. Ja idem sutra u Mađarsku, gde ću razgovarati sa mađarskim premijerom Orbanom, slovačkim premijerom Pelegrinijem, češkim premijerom Babišom, upravo o demografskoj politici. Hoćemo da naše zemlje krenu u nove programe, sa novim idejama o tome kako da obezbedimo više dece u budućnosti, kako da obezbedimo pozitivan prirodni priraštaj. Ali ništa ne možemo da uradimo bez svesti. Bez svesti naroda da nam nema opstanka nacije, da nam nema opstanka ne Medveđe, nema nam opstanka ni Leskovca, ni Vranja. Ništa nam neće opstati ako ne budemo imali više dece. Izvinite što ovo govorim, ali je moja briga za Srbiju tolika da to moram da vam kažem. Ja sam o svemu govorio, samo ovim izborima u nedelju nisam. U nedelju su izbori, ja vas molim da na izbori izađete, glasajte po svojoj savesti, a ja vam samo obećavam da ćemo da nastavimo da radimo marljivo, da brinemo o Medveđi, da se borimo za Medveđu. Da li će stvari biti idealne? Neće, ali da li ćete videti pomake napred, da li će stvari ići na bolje, da li će biti drugačiji, uveren sam da hoće. Hvala vam za ogromnu podršku, hvala vam za sve što ste činili u prethodnom periodu. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živela Medveđa, živela Srbija, do pobede u nedelju! Samo najbolji idu napred.